Da li je dobro ići na Kocićev zbor u Manjaču ili Manjacu ili na Exit? Šta je bolje? Glupo pitanje. Kako možeš tako nešto pitaš? Kakav Exit? Na Exit se... Na Exit ideš samo ako si lud i ako si nenormalan. A ovaj Kocićev zbor, šta je to? Pa, čim je Kocićev... Na Manjaču, verovatno, je neki etnofestival, nešto pametno. Znači, na Exit idu samo ljudi koji nemaju roditelja i koji su nenormalni. To je festival ludaka. Festival narkomana, satanista, bolesnika. Znači, to je... Samo da dođeš sa kamionima i se kod Peranovića. Exit festival, to bi bilo... Razumiješ, samo ih... To ne bi bilo loše. Sad sam dobio ideju, brate. Ako da Bog da se obnovi teokratija, da mi ne ukinemo Exit festival, nego da dovedemo te padavičare, da kažemo da će bude Exit festival. I onda da vidimo svi koji dođu, samo opkolimo Petrovaradin i u kamione i kod Peranovića. I onda ih tako nahvatamo, razumiješ, tako ih upecamo. Da ih sve dovedemo, kao, bit će Exit festival, dođite, ra, ra, ra. To kao zamku. Kao zamka. I onda oni nagrnu i samo opkoliš i, razumeš, legitimacija i u kamione i kod Peranovića. Ili u autobus. I oko bolje u kamioni... Da li bi moglo kod Peranovića da stane toliki broj ljudi? Peranović ima ekipu, brate, ono, ima svoje ljude. Pa znaš ti, Peranović je imao, ja ne znam koliko, govori o meni koje su to cifre. On imao četiri kampa, pet je bio u osnivanju, ženski, i trebao je šesti da se pravi. A tu sve na jednom mestu ili raštrkam? Na raznim lokalitetima. Tako da, koliko je taj čovjek uradio, brate? A ste vi bili nekad u njegovom kampu? Bio sam tamo... Ste videli način rada? Da, on je radio, ono sve... To je ko da dođeš na jedno gradilište. Razumeš, oni zidaju objekte, ovi rade građevinu, ovi rade poljoprivredu. I sve to ovi... Razumeš, pa on je supervizor. Ima ljude koji to vode. Ima njih dvoje, troje koji su tu, što bi se reklo, obezbeđenje. Razumeš, ono, security. Ako neko pravi probleme. I tu nema čim neko krene da pravi probleme, odmah dobije žuti karton, odmah dobije upozorenje. Tu nema incidenta, nema problema. Red. Razumeš? Tako da, to ne bi bilo loše. Možda mi kao bit će Exit festival u Dušanom carstvu, ba, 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 i oni se, oni brate, nagrnu i mi samo ih pokupimo i na lečenje. To ćemo da razmislimo, vidjet ćemo. Sad ima da dobijemo kritike na račun Exita, pa ovo što ste rekli. A, misliš ovi što vode Exit, oni će da nas... Pa to, sad ima da nas prijave YouTube-u kako širimo nemoral. Kako širimo, pozivamo na nasilje! Da, da, da. Miroljub i Saša pozivaju na nasilje, da se... Ne, mi... Morate to nekako... Ne, ja govorim u teokratiji. U demokratiji, brate, dozvoljen Exit sve. Ali ako se obnovi teokratija, onda, brato, to se... Ili se ukida, ili ćemo da vidimo da ih tu namamimo, da ih... Ovi koji neće se leče, nego krišom, da ih upecamo. Vidjet ćemo, napravit ćemo strategiju, o tom potom. Sad nek se prvo obnovi teokratija, pa lako ćemo i poslije. To je tehničko pitanje.